Dobar dan. Ja sam Tanja Dimitrijević i vi slušate Tanjine priče o knjigama. Danas je 18. maj 2020. godine. Ovu epizodu posvetit ću Desanke Maksimović i njenom stvaralaštvu. Desanka je rođena 16. maja 1898. u selu Rabrovica ili Divci kod Valjeva. Ja sam i prošlu epizodu posvetila Desankinoj poeziji, ne znajući koji je njen datum rođenja, i objavila sam je baš veče pred njen rođendan. Desanka je kao beba u kolevci stigla u Brankovinu, jer je njen otac, koji je bio učitelj, tamo dobio premeštaj. Njen otac je bio učitelj u trećem i četvrtom razredu, takođe je i pisao, ali je umro vrlo mlad u 41. godini od pegavca. Desanka je u Brankovini odrasla i završila osnovnu školu. Tamo je napisala i prvu pesmu Bulka, kada je imala nekih 14-15 godina. Odrasla je u prirodi i priroda je jedan od najčešćih motiva i tema u njenoj poeziji. Pročitat ću vam dva kraća odlomka iz knjige Istorija srpske književnosti za decu Tihomira Petrovića, koji govore o njenoj poeziji. Umetničko delo koje nosi lični žig jedne samosvojne subjektivnosti čini raznobojni tematski milje, viđen i doživljen duhom i srcem pesnika. Prepoznatljivi njegovi elementi jesu motivi ljubavi, života, prirode, čovekoljublja, socijalni sadržaj, plemenitost, optimizam, lepota, ljubav prema detetu iznad svega. Sama poezija kao sadržina koja svraća čitaočevu pažnju je inspirativan autorkin pokretač. U jezgru pesničkog kosmosa su ljubav i priroda kao uzajamno povezana i međusobno nerazdeljiva poetska osjećanja. U njegovom tkivu ne nahode se apartne i neizdašne teme, posne goleti, zakoni surove borbe za opstanak ili vašar, taštine i nevaljalstava. Iz panhumanizma ljubavi koju prati čežnja, patnja, nada, nemir, san i lepota, proističe umetnikov milostivi poverljiv odnos prema prirodi kao svetu apsolutne harmonije, blagosti i reda. Po ugledu na plejadu ruskih pesnika za mlade koji sebe nazivaju pesnicima prirode, Desanka je, čini se kao niko pre ni posle, duboko odana stvarnosti i materijalnom svetu koji nas okružuje, nebu, suncu, plavetnom obzorju, zelenim šumarcima i svemu što diše i gamiže. Još iz detinjstva opčinjena lepotom rodne prirode, skoro zverin je povezana sa njom osetljivog bića, doživljavala ju je kao personifikaciju slobode, ljubavi i radosti, svaki put iznova neotkriven i privlačan svet. Bila je istinski poklonik i rob prirode. Samo umetnosti namenjenoj zrelim čitaocima priroda pokazuje svoje grubo i tamno lice. Pesnikinja se grozila mašinske civilizacije. Pored prirode i prolaznost zauzima značajno mesto u njenoj poeziji i, kako je ona rekla, prolaznost je njena najčešća preokupacija. I to ima svoj izvor u njenom detinjstvu, jer je, pored njene spavaće sobe, vodio put do groblja i porte, i ona se često igrala kraj porte i tu je upoznala život cveća, buba, trava, ali je i postavljala sebi pitanja, gde će duša, šta je sa čovekovim mislima kada umre i slično.
Sada ću vam pročitati nekoliko pesama iz prve knjige sabranih dela Desanke Maksimović koji je objavio Nolit povodom 50 godina književnog rada ove pesnikinje. Poslanica. Bože, ja znam da me ti ne poznaješ. Slučajno ruka tvoja život mi je dala, slučajno ona me diza i obara. Bože, tebi je sve jedno da li je zala pun život moj ili dobara. Mada smo bili u tvom krilu, zaboravljaš na nas kao mi na davno rasute snove. Ne tiče se tebe da li smo plakali danas, ni gde ćemo proliti suze nove. Ja znam da ti nas sve ujedno vrstaš, da duša moja utešna je varka. Isti smo pred tobom ja i pauk krstaš i na kamenoj ploči šarka. Isto je pred tobom potoka žubor i moj glas, jedno su uzdah moj i miris iz bašta. Pomiriti se neće ni jedna tru ni vlas nad zvezdama što ja na zemlji ispašta. Pred licem tvojim jedno su stena gruba i srce moje i rubini i topazi. Nikad stanem prestolu tvom kraj svetlog gruba, poznati me neće oko tvoje, iako me opazi. I kad god siđeš u života ovog tamu, kao postanje, cvetanje i smrt, svud hodi duša tvoja kroz sebe samu, kao kroz tuđi vrt. Tuga. Htela bih da stari iz detinjstva hrast, skrije mi granama svojim daleki svet, i kad proleće u mom srcu probudi strast, pred očima mojim da umre poljski cvet. Htela bih kad mi u dušu opet zaluta san, da pauk ukraj mene svoju mrežu plete, i molitvu kad svršim da me na suzni dlan, suhim šumom listovi s grana slete. Htela bih negde da stopa se ne čuje bat, gde vetar prolazi kroz polja s umornim zvukom, gde oblaci nebom nestaju svaki sat i prolaznost se meri sunca lukom. Tamo će uzdah moj pasti u miris trava, kao žubor izvora bezgrešan bit će smeh. Tamo ću možda priznati Bogu da imade prava kad god nam učini greh. Da bi dobar kad god nam srcu radost uze, da bi milostiv kad god nam putem žalost prosu. Tamo će u senci kakvog brega moje suze tiho padati u rosu. Zatočenje. Zatvorila sam svoje oči tugom. Neću da radost zemlje kroz njih prodre. Ne gledam više u visine modre, tamo gde oblak smenjuje se s dugom. Kao isposnik u gori zaboravih na smeh. U dugom denju zavolih tugu samu. I navikoše mi se oči na noći tamu, kao srce zločinca na greh. Zatvorila sam svoje oči tugom, jer znam da neko će me jednom lišiti njih. Ne može gospod ma i blag bio uslišiti da večno hodim pod ovim nebom, ovom dugom. Jer teško je meni, nisam među onima što veruju da za spas sveta Bog se rodi. I ne nadam se da stope moje neko vodi i ne krstim se davno pod večernjim zvonima. Ja sam tanka biljka na vetrovitu tlu, nema mira kao oni što su se molitvom umili. Duši su moje bliski i bramanci i bogumili, ja ne znam kada želju dobru imam kada zlu. I stojim kao putnik na raskršću u čas rani, gde nema ruke da ukaže kojom stazom, kojom prugom. Ja ne znam kojim putem gospod zove, kojim brani. Zatvorila sam svoje oči tugom. Litija. Seoskom stazom uzanom pobožna prolazi svita. Mole se uglas lopovi da zlatna ponesu žita, da teški budu snopovi, da plahe dažde orose, livade žegom spaljene, da vinogradi urode. U slavu Marije hvaljene pevaju da joj ugode.
O Bože, poslušaj i mene, što ne znam svetaca žitije i ne poznajem tropare, ni pobožne pesme litije, pa orosi svenule žare po livadama zelenim. Pod cveća žednim krunama u ljubavi i strahu, zrikaci na srebrnim strunama mole se za kišu plahu. Blagoslov pusti na klasove, kao molitva nad žitom, u slavu dobrote tvoje, glas prepelica pitom, diže se večerom i poje. Darežljivu ruku svoju pružne mi položuje po vinogradu i voću, u slavu milosti Božje, zemlja miriše noću. Evo, moram da vam kažem da sam ovu epizodu pokušavala nekoliko puta da snimim i ili sam pravila greške u akcentu ili je neko zvao telefonom i evo sada se čuje ova muzika, ali šta je tu je, možda to tako treba i možda, aha, evo prestala je, nadam se da će biti tišina i da će se dobro čuti ono što čitam. Sljedeća pesma jeste Bogumilska pesma. U meni žive duha dva, duh dobra i duh zla. O, nisam kriva ja što sam nikla iz ovog majušnog tla. O, nisam kriva ja što sam spoj ova dva večna duha. Ukraj moga je proticala sluha, čas sumorna pretnja groma, čas spokojni tica roj. O, nisam kriva ja, duž mojih staza sad leptir brodi, sada gmiže zmija. Kraj cvetnih kruna raste mrko trnje i sve je zrak i tama i neko kaza da u hleb naš padne crno zrnje. O, nisam kriva ja. Ja nisam htjela da budem stvorena iz duše i tkiva prolaznog što praznu radost ište. Da sad se moje čas blisko zemlji biva, čas da nebesno bude svetilište. O, nisam kriva ja što nema moći da kada jutrom probudim se dobra, nikada večerom ne omorknem zla. O, ja sam nikla iz majušnog tla, gde dani utiču u noći. Bogumilova molitva. Bože mira, pohodi domove naših župana, siđi mu srca kroz čelične oklope bojne. O Bože svetlosti večne zvezda i dana, spusti se na njine kule neprobojne. Ne daj paklenim dusima rata i mraka, da tvojih sunčanih ruku sputaju moći. Biće puna suza svaka kapljica zraka, jauka, tišina noći. Pojurit će tada kao zmajevi iz zlih jama, iz koliba ubogih pokliči ratni. I mač će oštrio grud da se slama, i pašće krv u prah blatni. Pašće na pašnjake kopalja kiša tučna i kao ljute munje lomiće se zrakom strele, a kad poljem projezdi borba žučna, ležaće cvijeća krunice bele, ležaće tela kao crne humke između trava i orli urvinom sletati do ljudskih mrva. O Bože mira, ti znaš da nemamo prava da zgazimo ni sitnoga crva, da krv bližnjega je sveta kao kaplja vina iz Hristovog čistog putira, spusti se do naših lugova i planina, o Bože mira. I šupaj kao korov iz ruku naših koplja, otupi oštricu našeg britkog mača, nek mirno devojka po polju kupi snoplja, putnik cestom korača. Nek spokojno živi sova u starom hrastu, nek kaplje krvi reku ne zamute, nek cvetovi i livatski slobodno rastu, zru pod suncem njive žute, nek seljak njivu jutarnju s mirom ore. Nek spusti se mir na nas blago kao šumska svila što pada na oktobarske zlatne gore i oltare Bogu mila.